Šta uopšte čini pismenog čoveka? Da li je to dovoljno da zna da čita i da piše ili je to nešto mnogo više? Pa to je vjerojatno neki taj minimum koji je potreban da bismo smatrali nekog pismenim, da ume da čita i da piše. Tako je vjerojatno bilo od samog početka pismenosti ili neke te zvanične pismenosti. A sad, nijanse su naravno mnogo više od toga. Sjećam se u nekom trenutku kad sam ja vodio neku radionicu kreativnog pisanja, kad su me mnogi pitali, a šta je sad tu, šta ima, ja znam da pišem, šta ima tu da se uči. Što sam ja nepismena. Što sam ja sad nepismen, tako da nije pisanje samo to elementarna pismenost, ali naravno da je za početak i to dovoljno, ali opet treba pogledati to je malo drugačije kroz neki istorijski kontekst, kada je to stvarno bilo dovoljno, jer je bilo mnogo više nepismenih i onda je ta sama činjenica da neko ume za početak da se potpiše ili da zapiše bilo šta ili da pročita nešto, pismo, telegram, šta god, je bio veliki napredak. Tako da stvarno danas ne bi trebalo time da se zadovoljavamo. Naravno. Evo, PISA istraživanje, to je dakle najveća međunarodna provera postignuća učenika, pokazala je da učenici u Srbiji postižu, kaže, rezultate ispod proseka. Đaci ne poznaju dovoljno gramatiku, pravopis i da im je leksički fond siromašan. Evo, to je sad neki, da kažemo, već viši nivo, je li tako, pismenosti, da poznajemo gramatiku, da imamo fond reči dovoljan, da možemo da se izrazimo ono što mislimo, je li tako? Da. Zašto je, evo, poražavajuće, dakle, učenici u Srbiji su ispod proseka, kažu istraživanja, šta je uzrok tome? Je li to neko osnovno obrazovanje ili je to već neka nadogradnja u srednjoj školi ili... Pa to je sveopšta kultura. Jednostavno, neophodno je puno čitati da bi... Ne može se sve naučiti ni u školi, ne može se sve naučiti ni na fakultetu. Činjenica je da ima puno njih koji su završili, koji su visoko obrazovani, koji opet nisu pismeni dovoljno na taj način kada uđemo u neke pojedinosti. Tako da nije tu samo do škole, u školi svi rade program kakav je predviđen, tako da tu nema neke razlike. Ali zašto kažu da izlaze dece iz osnovne škole koja slabo znaju gramatiku? Pa zato što se... To je, mislim, više komentar, dakle, kolega iz viših škola, da kažem iz srednjih škola. To je činjenica. Dođu deca, ne znaju da odvoje reči, šta je sastavljeno, šta je odvojeno. Mene se dešavalo, recimo, da imam situaciju s nekim ko je jako nadaren kao pisac i ko dođe u srednju školu i koji stvarno mislim da bi mogao, ako nastavi time se bavi, da napravi karijeru neku u toj oblasti, međutim da za 4 godine posle ne mogu da mu to rečicu ne objasnim i da to usadim u njega i kada ja pređem taj tekst i lektorišem ga, taj tekst je sasvim na nekom pristojnom nivou, ali jednostavno te neke stvari koje se ne nauče na vreme. Ali to su svakodnevne reči, to nisu reči koje kažemo jednom u 7 dana pa smo sad zaboravili. Dakle, svaki dan kažemo ne znam. Nešto ne znam danas sigurno. Ali jednostavno oni to ne čuju na taj način jer nije naučio na vreme. Da li se možda nepravilno govori, pa ono kako čuje sebe da je izgovorio, tako i zapisuje? Pa delimično i kako se govori, delimično kažem opet do toga, po meni bi mnogo trebalo insistirati na tome da i knjige i SMS poruke koje idu naslovima, naslovi koji idu na TV-u, da to sve bude mnogo više i mnogo bolje lektorisano, jer je, nažalost, većini neke populacije to jedini način i izvor provere tog svog znanja i mišljenja o gramatici i o pravopisu. Jer, dakle, čak i knjige gde svi smatraju da je to Bogom dano i da je to lektorisano, da tu nema greške nikakve, nije istina. Naravno, za početak i lektori su živi ljudi i oni greše i da ih 5 čita istu knjigu uvek će nešto promaći. Tako da, dakle, a da kažemo da su opet one i najpismenije i najbolje lektorisane. Zatim su tu novine, zatim su, danas više ni novine nisu samo novine, nego je tu internet gde tu je već posebna oblast, internet, Facebook i ove mreže. U zvaničnim medijima mnogi pišu tekstove i objavljuju ih u realnom vremenu gde to ne prolazi nikakvu ni lekturu, ni korekturu, ni uredničku ruku. Tako da, naravno, i da taj čovjek koji to piše ne pravi greške svesno, dešava se da, naravno, napravimo greške kao i svi. Tako da, dakle, mnogi tu proveravaju i testiraju to neko svoje mišljenje o pravopisu i ako tu nalaze potvrdu pogrešnu, onda se to kod njih još više ustaljuje i, dakle, pronalaze potvrdu te svoje greške.
što je, dakle, loše. Mislim da zbog toga jako bi trebalo da se insistira na tome da, dakle, svaka pisana reč koja se pojavljuje u nekom mediju, kakav god on bio, bude jako dobro lektorisana. A gdje je tu, recimo, rekli ste, nije samo škola, ali ipak osnovna škola, nekako vreme, čini mi se, kad se uči gramatika, kad se upijaju najviše informacije, najbolje se pamti, najviše... Definitivno. S druge strane... Da li mislite da je onda loše odrađen program, ne rade profesori dovoljno ili šta je s našom decom danas? Pa opet, kažem, moram da branim svoju struku. Ili od deteta do deteta, nisu svi, da. Jednostavno različito je to i zavisi. Mislim da je ključno opet te stvari od roditelja još, dakle, dete pre škole, dakle, kako se govori kući, koliko se ispravlja dete ako pogreši, kada počinje da piše, zatim učitelji i učiteljice, to je ključno. Dakle, te neke stvari koje se usvoje u tom najnižem najranijem periodu. U najranijem periodu to je ključno. Ako ste završili rečenicu, malo pre nalazim na tekst jedne učiteljice koja je u šoku jer je primila sad prvačiće 2. septembra i kaže ne može da veruje koliki broj dece loše izgovara neke glasove ili ne zna da ih izgovori, ne znaju da svežu pertle, dete koje čak ne zna kako mu je pravo ime njegove majke. Znači, masu osnovnih stvari tepaju, znači masu osnovnih stvari ne znaju sa 7-8 godina. Znate kako, ovo je vizualno doba. Dakle, danas svi žive na Instagramu, na fotografiju se mnogo više reaguje nego na bilo kakav tekst, a i tekst, ako se reaguje, to su oni lažni citati od Andrice Crnjanskog koji imaju po 2 rečenice. Jeste, i oni budu pogrešno zapisani. I pogrešno zapisani i uopšte nisu njihovi najčešće. Dakle, to je ono što se reaguje, to je plafon neke koncentracije što može se isprati na internetu, 2 rečenice i to je to. Sve preko toga je suvišno. Tako da i kod dece, dakle, mnogo više deca gledaju crtane, uopšte televiziju, tu neku snimke na internetu. Da, htjela sam da kažem da roditelji ne posvećuju pažnju deci uopšte. Malo se čita, dakle, kada smo mi bili i još unazad, dakle, ili je deda uzme pa u krilo pa priča junačke pesme. Ili smo čitali knjige. Kasnije se čitalo, dakle, silom prilike, da kažem, ali na sreću silom prilike, dakle, mnogo smo imali više kontakta sa i izgovorenom reči i sa zapisanom. I tako da to polako se usvaja. A sad deca koja su mnogo više ispred ekrana kakvog god, nemaju tu potrebu ni da slušaju, ni da govore i sve, dakle, u tim slikama i opažajima. Koliko je to teško poslije ispraviti kod dece? Ja mislim da je to gotovo nemoguće ispraviti neke stvari, jer baš iz ovoga što sam naveo te primere, naravno da nije nemoguće, ali mnogo je to teže sve, znamo svi nešto što ne naučimo na vreme, koliko je posle teško naučiti kad si zreo i kad si svestan svega toga i koliko moraš da kažem, da razmišljaš o tome, ne dolazi ti to prirodno, nego, kao što sam naveo onaj primer za nekoga koji dobro piše, a pravi takve greške, isto mi se dešava da vidim nekoga koji je nekada možda bio dobar đak, ali više i nije toliko, ili je imao jako dobrog profesora ili učitelja, učiteljicu, i da se vidi ta pismenost koja je na izuzetnom nivou, iako, dakle, samo znanje više nije. Tako da, dakle, to su neke te stvari zbog čega mislim da je ta osnova neprocenjiva. Da li ova era interneta i tih modernih tehnologija zapravo doprinosi nepismenosti? Pa, s jedne strane, da. Evo, a bio je i podatak i da je 50% stanovništva Srbije, dakle, nepismeno što se tiče kompjutera. A eto, taj podatak se onda sukobljava. Možda da su nepismeni što se tiče kompjutera, ali nisu što se tiče mobilnog telefona. Na starije, pa dobro, misle na starije, pretpostavljam generaciju. Tako da... Mlađi ne verujem da ima nepismenih. Pa da, verovatno, mada i stariji se prilično tu uključuju te tokove, ali, kažem opet, to nije nužno tako. Samo jednostavno se ne obraća na to pažnje, jer se stvari jako brzo menjaju i dešavaju i čak i ako bi neko želeo time da se bavi, on ne stiže, jer još mi nismo svesni toga koliko su zapravo računari, mobilni telefoni, uopšte i ti elektronski mediji dominantni i koliko uzimaju se neke stvari zdravo za gotovo. Jednostavno, mi smo kao neko dete koje ubacite u neku sobu puno igračaka i slatkiša i koje je sad fascinirano svim tim što je oko njega i ne stiže uopšte da razmisli šta je to. Tako da mislim da bi trebalo samo neko na nekom institutu za jezik ili gde već da se pozabavi država, naravno, a i grad, svako za sebe,
da se pozabavi time i da se za početak, kažem, sve novine, internet sadržaj, taj bar zvanični na sajtovima ili portalima, poruke koje idu, da, znači, bez obzira što neko šalje, bez obzira na, eto, ja pravim greške, bez obzira na to što neko pravi greške, da bi to trebalo se lektoriši, da nikako ne smije da idu na nepismene SMS poruke koje non stop kruže dok se traje neka emisija ili šta god. Bez obzira na to što je neko nepismen, to ne bi smelo na TV-u ili bilo kome elektronskom mediju se pojavi tako. Ali tu će već da se vade na to da nema dovoljno novca, treba se plati, taj neko... Svakako, ja samo kažem šta je rešenje, ali... Evo, vi ste neko ko se bavi pisanjem knjiga. Napisali ste 3 knjige, je li tako? I strip. I da, strip Cartoon City, romane Srpski psiho, Talog i Kameno jezero. Da li ste sami sebe lektorisali ili vas neko lektorisao? Ne. Ja se trudim što više mogu dok pišem i posvetim nekim završnim fazama stvaranja, da obratim pažnju na svaku reč, konstrukciju ili sve što mi pada u oči. Onda gledam da to pročita neko od kolega ili ljudi koji su završili književnost ili koji dobro poznaju pravopis, da i njima nešto upadne u oči i tek onda to ide na lekturu i naravno da opet bude grešaka. Mislim, kažem, opet svi smo mi živi ljudi, ali mi je jako stalo do toga da tu bude što manje grešaka iz više razloga, jer dakle... Da. Evo, da se više čita. Mislim, osim ovih gramatičkih grešaka šta je sastavljeno, rastavljeno, česte su one greške, evo sad mi pada na pamet ona reč sumnjam. Ljudi ni ne čuju dobro. Da li se čitanjem bar takve greške mogu ispraviti? Ako pročitaš da je sumnja, onda sumnjaš. Da li ljudi malo čitaju, možda i to posljedice nekih? Ima dosta tih bisera. Da, pa svakako. Pa dobro, znate kako, i kad, baš to što kažete, koliko se ljudi slušaju i čuju... Ali mislim na čitanje knjiga, ne sad čitanje tih... Da. Naravno, ima tih nekih u govornom jeziku stvarno slogova ili nekih preklapanja gde gotovo dolazi do nekih glasovnih promena, gde nismo sigurni. I onda, da, ljudi ne čuju. I baš to, ako ne proveravaju to u nekim usput, što kaže, čitajući i preispitujući sebe, onda mogu stvarno da ostanu dilemi. Mislim, da se ne lažemo, nekad i ja u momentu za mnoge reči mozak zakuca i onda potraži kako bi, pa onda stanem da razmišljam. Tako da to, kažem opet, jezik je živ i treba da bude takav i da se menja i treba da jednostavno čovjek preispituje sebe i svoje znanje. Ali je važno da za početak zna koliko zna ili da posumnja u sebe. Nikada nije dobro reći da zna sve, jer niko ne zna stvarno sve. Treba čitati. Treba čitati, apsolutno. Kako naterati decu danas da čitaju? Evo kada, rekao smo već, šta im zaokupne pažnju? Jako teško, ali kažem opet, mora se krenuti od početka, dok su deca još bebe, dok su još u stomaku, treba im čitati, pa posle im treba čitati i uvesti neke rituale, čitanje uveče, recimo, naša ćerkica dok pere zube uveče pred spavanje, čitaju se priče i tako da to neke dve stvari... Čitate ili ona, ne znam kolika je? Ja čitam supruga pere zube, recimo. Aha, mala je, dobro. Da, ona je mala, tako da, dakle, i ona ima tu obavezu. Ona pre neki dan je videla neku reklamu na TV da kaže, dosadno je čitanje ili tako nešto, kako objasniti da nije... I ona oko gleda uzbunjena kako je dosadno čitanje. Ona nema taj stav. Koliko ima godina? Ona ima 3 godine, malo više, da. 3 godine, dakle, ovo već je ali vreme. ona ima tu svest, jer kuća je puna knjiga, kuća je puna stripova, ona uzme samo knjigu, lista, priča svoje priče. Pa klipa kreće iz kuće, je li tako? Mislim da kreće. Ne kažem nužno da će to tako ostati, ali mislim da je u svakom slučaju dobro postaviti te dobre temelje, tako da jednostavno dati sve od sebe, a šta će posle biti vreme, stvarno nezgodno. A evo šta mislite o ovim aplikacijama na telefonu, gde preko interneta možete čitati knjigu, ali na telefonu? Nemam ništa protiv toga. Na srpskom, na engleskom, znam da ima. Što se mene tiče čitanje, da li je to na novinskom papiru, na nekom kvalitetnom papiru, da li je na elektronskom, ja čitam dosta i elektronski na Kindlu, recimo, nemam nikakav problem ni predrasude. Mislim, pisana reč je pisana reč, tako da stvarno je nebitno. Verovatno neko, kažem, uvek ima kada dođe nešto novo, neko kome se to ne dopada ili ko je skeptičan prema tome, ali nije to nužno, ja to ne gledam tako. Mislim da svaka ta
novotarija može da ima, kao što i ima, naravno, i dobro i loše. Za oči, verovatno. Pa zavisi to, na ovi uređaji sad Kindle i to, oni nemaju pozadinsko svetlo i oni su jako zgodni za čitanje, može čak i fond da se poveća kako nam treba, tako da može čak i prijatnije. Ne znam što da vam kažem, ćerka čita upravo neke knjige na engleskom, na onom telefonu koji ima najnormalniji, ne znam koliko je sad to, zato pitam, pametno ili ne. Da, telefon svakako on ima pozadinsko osvetljenje i naravno da više napreže oči kao i monitor, ali ti posebni uređaji za čitanje elektronskih knjiga su sasvim pristojni i razvijaju se iz godine u godinu, sve su bolji, tako da imam o njima najlepše mišljenje. Dakle, sad treba da uložimo novac u te aparate, a ne u knjige. Da li ipak knjiga ima neku svoju čar, onako? Knjiga će uvek postojati, da se ne lažemo. To je, dakle, kad se pojavio radio, svi su rekli knjige su mrtve, kad se pojavio TV, svi su rekli radio je mrtav, kad se pojavio internet, svi su rekli sve je mrtvo. Međutim, ništa, i dalje sve postoji i radio zaživi i posle nekog vremena ljudi slušaju u kolima, dugo se putuje do posla, putuje se. Tako da, znači, sve to živi i uvek će živjeti, knjiga će postojati. Amazon, dakle, kada je uveo elektronske knjige, jako brzo je prodaja elektronskih knjiga nadmašila štampane knjige. Da bi se posle nekoliko godina to vratilo. Tako da, dakle, to je nešto, znači, uvek će knjiga postojati, uvek će imati neko ko želi da pročita knjigu u tom štampanom izdanju i uvek će postojati razlozi zašto je štampana knjiga za neke stvari bolja od elektronske, za prelistavanje, vraćanje, podvlačenje, traženje indeksa, za proučavanje neko. Dakle, dobro je da postoji jedno i drugo, pa neka svako bira ono što mu je više po volji. I evo, za sam kraj, kako da se borimo protiv nepismenosti? Rekli smo, za početak mislim da je čitanje jako bitno, a pisanje isto tako je bitno. I zato ja se trudim, uglavnom, ne kažem ni ja da uvek to radim, ali i kad pišem SMS poruke, da ih pišem... Da ima i tačke i zarez i znak pitanja, to deca obično preskaču, skraćuju reči, izbacuju jeste. Skraćenice i sve to. Tako da, dakle, to je za početak, jer jako malo se danas i piše, osim, dakle, tog nekog SMS dopisivanja, gde je apsolutno nebitno šta se piše i kako se piše, samo se razumemo. I onda to pređe u naviku, kad prođe godinu, 2, 5 i onda više nismo sigurni ni ušto. I onda posle tako negde i pričamo. Od prilike onda počnemo i da pričamo tako. Željko, hvala na gostovanju u jutarnjem programu. Evo, nadam se da smo preneli poruku, a poruka bi bila da čitamo knjige. Da, svakako. Čitajte, čitajte. Toliko možemo svi da učinimo za sebe. Sad, dobro. Čitanjem nećete ništa pogrešiti. Jeste, ispravit ćemo i one gramatičke greške, nadam se. Hvala najviše na gostovanju u jutarnjem programu.